Koliko si ti žiža? Usta žiža. Koliko je sati žiža? Upravo gledam. Koliko je sati? 11.05. Pogledaj žiža, dobro koliko je sati. Koliko ja vidim, 11.05. Koliko je sati, pogledaj ovo. A po tebe? 10.05. I što me u 10 budiš? Znaš ti, kad ti je legla ološ jedan? Mega su pola šest. 20 do 11, kako je kod te, kak je to Rolex? 20 do 11, kod tebe 11.05. A ove druge ne budiš? Svi su ustali šiže. Ma nisu, čuti, vidi su spavaju. Digni je vidi. Ne, kaj, kleži je 10 minuta. Žiža nije jutro, nego noć žiža. Što? Ona više da jutro znači. Kako je plesla danas, i svi ne vidim, evo ti kafa žiža. Pa nije mene žiž. Pa žiž koli. Hvala ti. Ti si ima mnogo hvala. Ti daš u što. Hvala ti. Kako ona komanda si. Hvala ti. Ti si moš, ti si moš. Ne, ne. Boli me dupe. Je treba momo da ga zašilje žigice. Gdje nešto? Šakvi si ne moraš. Šta ti je da? Oćeš koliko želiš? Je treba momo da ga zašilje. To ti je galo. Svijetu. To najviše tako želi. Pa pusti nju neka priča. Ćemo sam podijeliti. Svata vijeka. Jo. Eto ti do vrata, sinoć u piđami. Da, da. Ne, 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 dobro. Površi si tako. Jeste danas bilo lepo, žinice? Što si ovo kažeš? Da bi cvako da me nekako da vidim. Gdje ti je to? Da. Gdje ti je torba? Ja sam Boga me. Kunim ti se. Anke. Nadam se. Tu gdje si je stavio.